S obzirom da ste sada tu, vidjet ćemo se i češće. Idemo na svež vazduh. Jeste, idemo na svež vazduh da vidimo kakvog je jutro ovog vazduh u Nišu kod naše Marije Janković. Dobro jutro. Vetar pirka. Idemo po kos. Interno. Hvala vam i uvek našim poštovanim gledalcima. Došlo vreme posljednjih dana, tako da evo ovog jutra se i vetar i oblačno, ali i neki traci sunca bore. Iako je najavljena najviša temperatura negde do 25 stepeni od 13 časova, pa sve do jutra sljedećeg dana očekuje nas obilna kiša u Nišu. Kad govorimo o saobraćaju, i nije neka velika gužva, za ovo doba dana je nekako to uobičajeno, ali je moguće da će biti zbog radova na horizontalnoj signalizaciji kod kružnog toka na Belovaru Svetog Pantelemona, ali je moguće da će biti i u određenim delovima Niša zbog rada na električnoj energiji, pa će tako od 8.30 do 10.30 delovi ulica Kneza Mihajla Obrenovića, Milana Blagojevića, Koče kapetana Đorđa Andrejevića, Kuna, Grčkog prijateljstva, Grčke, Despota Đurđa, Janose Janulise i Žarka Zrenjanina ostati bez struje, ali će takođe i mnogo drugih delova grada kao što su Crvena zvezda, Niška banja i tako dalje, mnogo drugih ulica ostati bez struje do 17 časova, da to sad sve ne bismo iščitali. Ukoliko se nalazite u nekim od tih delova grada, možete proveriti na EPS-u da jednostavno budete pripremljeni. Još jedna lepa informacija za sve sadašnje maturante, buduće brucoše. Ukoliko se opredeljujete da upišete Filozofski fakultet u Nišu ili da upišete Prirodno-matematički fakultet, nova informacija je da će pripremna nastava na ovim studijskim programima biti potpuno besplatna. Tako da, eto, to je jedna lepa informacija za sve buduće studente koje planiraju da upišu nek fakulteta. Toliko za sada od najnovih informacija iz Niša. Verujem da sada idemo ili do Beograda ili do Novog Sada. Kruna.